smeješ, da. Dobar dan, moj ime je Marko i ja sam trenutno u Subotici. Još jedan maksimum minut treba da počne upravo sada. Kre mene je, evo već je počela. Dajana, sad je rekla, baš je prokomentarisala, ja ću samo da se smenim. Samo ću da se smenim. Ćao Dajana. Zdravo. Ja sam malo pre došao ovde i onda sam krenuo kroz market. Dajana mi je se nasmejala, ali ja nisam imao pojma da je to zapravo današnja takmičarka, tako da sam posle krenuo da tražim našu takmičarku po Maksiju, kao što se već dešava, da ih nađemo negde, ono kao da razgledaju gde šta ima. Da ja ne stajala tu sa strane i čekala sve vreme. I našli smo se, to je bitno. To je bitno da smo se našli upravo ovde. Dajana, ti reci mi samo spremna si da uradiš svoju maksimalnu kupovinu, jel da? Juče si odgovorila na pitanje kod Luke u programu i osvojila tu današnju kupovinu. Da. Jako je nestrpljivo, onako. Jako je nestrpljivo, dajde, samo da krenemo više, već jedno. Ajmo, samo da ja aktiviram ovde, dakle uskoro počinje tvoj maksim minut, ja ti želim svoju sledeću. Ja ću da stanem ovde, onda... A ne, čekaj, stvari da ja uzmem ovo da bih mogao da trčim. Neću ovo se trčati, ne brini. Šta, nećeš? Neću brzo. Nećeš brzo da trčiš? Dobro. Ajmo onda. Još jedan maksim minut u maksim marketu u Subotici. Kreće. Ajmo malo da se raščisti. Ja ću reći 3-4 sada i onda 3-4 sad. Ajmo. Ajmo da vidimo. Dajana, kako se ti snalaziš, nećeš moći tako. Zašto? Morat ćeš...30 sekundi. Sada već 20 sekundi. 15. 10. 3, 2, 1, gotovo! Uzela si šta si htjela, jel da? Sve što sam htjela. Dve korpe, ajde ovako, evo taj mi samo ja ću da ti ponesem to. Nije teško. Ne bude. Nema veze. Nije teško. Evo, izvoli ti onda ponesi ovo sa sobom tamo. Ajmo, snimimo ovo Maksi. Oba već si okrenula. Ovo smo mi, čao! Pa možeš sad kad već kad si već uključila selfie. Može sebe, čekaj. E pa tu nisam ja, kako šta? Pa stani. E, evo, tu sam ja. Ajmo da vidimo. Ajmo. Čekaj. Ajmo sada. Kako da okrenem sad ovo? Ne znam ja. Šta si uradila? Ništa, tako je bilo. Evo ga, vratili smo. Ajmo. Ajmo, vratili smo. Pa Dajana? Ne, valjda sam uzmem. Čekaj da uzmem ovu našu kožbu koja je ostala ovde. Valjda sam uzmem, da sam vratila. Fiziozumirano nešto. Ne znam šta sam uradila, nešto sam... Reći samo s ove strane, da mi se imaš od kase. Ovo je prazna, dobro. Ajmo, dođi. Idemo ovako, šta nisi? Da. Šta nisi? Krenuo za sunčanje. Mislim da ti uopšte ne bi trebalo više ni da ideš na sunce. Koliko se meni... Tu si se zadržala. Ja ne znam, ali je vrlo moguće da ćeš ti da pređeš onu najveću sumu koju smo imali do sada, za sada već 35.000. Sad ćemo da vidimo šta se dešava. Ostale su još dve stvari, 43 i definitivno prelaziš sumu. Definitivno prelaziš sumu. 50.734 dinara.
Svaka čast. Svaka čast. Apsolutno nemam reči. Apsolutno nemam reči. Dakle, 50.734 dinara. Žao mi je, Kruševački Usain Bolt više nije na prvom mestu. Ti čak nisi ni bila Usain Bolt, ono kao ti si lagano ovo radila. Ne znam sa kim ušte to pored. Sve u redu, sve po jednom, pretpostavljam da je, ne može da bude ništa, ono kao po dva sve se vidi. Pretpostavljam da si ti jako zadovoljna sa ovom kupovinom, jel da? Da, to je ono što je pegla za kose je bila najbolja. E, pa krepi, pazi. Nemoj da ostaje. Nemoj sad, daj kao još krema za sunčanje, mislim da je ovo bilo sasvim dovoljno. Odlična kupovina. Dakle, prešli smo 50.000 i svaka čast. Baš si ovo dobro odradila. Ovo je prvi put da sam ovo dobila. Neku nagradu igra, da. Nisam slušao nešto ni igrala. Sam verovala. Ali juče si sasvim slučajno uspela da dobiješ verziju. Ušla je zahtje. Pa ćemo zovemo, ušla je posljedno. Pa ćemo zovemo. Ovo će sve glasno radi. Pojela sam se ona, naravno. Naravno, da. Eto, Dajana je danas sa osmehom pazarila 50.000 ovdje u Maxi Marketu u Subotici. Dakle, još jedan Maxi minut je istekao i definitivno najbolji Maxi minut do sada. Najveća suma preko 50.000. Svaka ti čast još jednom. Prosto, evo, ne znam, ono, divim ti se. Ja kažem, predlažem da meni daju ono to posljednju kupovinu da vidim šta bih ja uradio, ali definitivno opet ne bih ja uradio ovo što si uradila. Ja mislim da ja nije. Ti si svakako već onako imala u planu da bi uzela te neke stvari koje su potrebne, nešto za sebe, nešto za mamu, tako da mislim da si to sve već uradila i svaka ti čast. Ništa. Maxi minut, Dajana pored mene, Dajana je završila upravo svoju kupovinu. Ja vas pozdravljam do sutra. Sutra nastavljamo da se družimo. Kruševac i Niš, pratite nas, uživajte u najboljoj muzici sada. I evo, Play Radio. Evo, pozdrav iz Subotice.